ماشي. نانا ده pa došlo sam malo kod tebe da posedim, pa da se našalimo. A može i ostaćemo drugo, eto, već noć. Pa ajde da ti ispričam jedan događaj. Ja. Kaže, došle tri žene na sud kod Svetog Petra. Pita Sveti Petar prvu, jesi varala svog muža, pa jesu desetak puta. Desetak. Kaže, dajte još zlatan ključ. Zlatan? Da. Tvoja će Giza dobiti onda, sad će ona dobiti. E. Što i treća. Došla druga, pita, koliko si ti puta varala svog muža? Pa 20 puta, dajte još srebrni ključ. Mm-hmm. Došla je treća na red, jesi ti varala svog muža? Jesam, digo sam stigla, ko moja Giza. I? Kaže Sveti Petar, dajte joj ključ od moje sobe. O Bože, me oprosti, Marko. Znam ja zašto to pričaš. Da mene prevario. Ne. Sumljivo mi je ta priča, izvini. Ali ako misliš se, nudite moj. Pa dao bi ja tebi ključ od moje sobe. Ne treba mi eventi, ja sam ostavila za takve stvari, ali nije loša priča. Znači, dobila nagradu ona što je najviše varala. Tako je. I gore nagrađuje. O, Bog, da li ko ti... Ko dole greši. Bože, ti začuvaj svega i svačega. Hej, komšija, ti danas možda nešto malo povuku. Ti slabo to pričaš. Pa nekad, kad vidim tebe.